Danas ću pripremati joneće obraze. Prvo ću ih dobro skuhati. Treba im otprilike još sat vremena da se skuhaju. Nakon bijelog luka i peršuna dodat ću sol, malo crvene mljevene paprike, pa ću dodat palentu, i prezla ili krušne mrvice. I malo ulja.
Krompir će biti spreman za pola sata i onda ćemo dodati obraze da i njih zapečemo. Ovako ćemo ih peći 10 minuta i idemo na degustaciju.